Poštovani gledalci, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. A da li će, ukoliko budu bili raspisani izbori, izaći sami ili je moguća saradnja sa DSS-om, kako se spekuliše u nekim medijima, ili eventualno Savezom sa Srbijom, pitaću predsjednika Srpskog patriotskog saveza Aleksandra Šapića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao, hvala na poziv. Evo, poslala sam pitanje u najavi. Sa kim biste izašli na izbore, ukoliko dođe do izbora? Prvo ne znam da ćemo izaći. I da li ćete izaći? Ne znam da ćemo izaći ukoliko dođe do prevremenih izbora, zato što smo mi zaista jedna relativno nova formirana organizacija koja je još u formiranju. Mi smo kad imali osnivačku skupštinu u toku leta i negde smo se projektovali na to proleće 2020. u najboljim mogućim okolnostima koje nisu. Najbolje moguće nas ni nema puno u medijima, isključujući vas koji nas... moram stvarno priznati redovno zovete. Tako da, pitanje da ćemo do te 2020. uspeti uopšte da dopremo do ljudi, da znaju da postojimo, da dopremo s nekim našim programom. Da, vi ste inače i najavili da ukoliko budete izašli na izbore, će to biti 2020. i da ćete se do tada, jeste, i da ćete se do tada predstaviti građanima onako, na onaj način na koji ste vi to želeli. Pa mi se trudimo, eto, imali smo u toku jeseni, malo smo... držali štandove po Srbiji, neke letke ubacivali informativne o našoj organizaciji i pokušat ćemo to da uradimo i sad ponovo na proleće, ukoliko, kažem, ne bude bilo izbora. Ukoliko i bude bilo, moramo da razmislimo da li prosto možemo da imamo kapacitete njih i izađemo, jer zaista nemamo nameru da, što bi se reklo, od sebe pravimo budalu i da ljudi pokušamo da izađemo na izbore, a da ljudi ne znaju da postojimo. Tako da to je... donećemo odluku onog momenta kad budemo znali da li izbore ima ili nema. A što se tiče koalicija, pa u ovom momentu ideja nam je da izađemo sami. Iz mnogo razloga. E sada, šta nosi sutra u politici, to je uvek otvoreno i ne bih bio potpuno isključiv za eventualno neku moguću koaliciju s nekim, ali mislim da u ovom momentu nam to nije prioritet i fokusirani smo na prezentovanje naše organizacije. To je samog programa, kako mi vidimo stanje u Srbiji danas, sutra i šta su stvari koje bi mi uradili ukoliko bi dobili priliku i poverenje. Međutim, ja bih se ipak vratila na navode jednog medija juče koji je DSS, odnosno koji je izneo statistiku da u slučaju udruživanja sa DSS-om da bi vaša partija i DSS, dakle, prešla cenzus. Ako bih sad to komentarisao, moram bih komentarišem istraživanja, ne volim baš da komentarišem. Zbog čega? Pa iz iskustva znam da ona baš nisu uvek najtačnija, da se često u zavisnosti od interesa onoga koji ih plasira tako malo spinuju i onda jednostavno možete da uđete u jedno vrzino kolo iz koje se teško izlazi, tako da ne bih ih komentarisao. A onda ne bih ni komentarisao te moguće sabiranje i oduzimanja. Mislim da od momenta kada sam počeo da se bavim samostalno kao organizacija na Novom Beogradu, pa onda i novobeogradski izbori, pa beogradski, pa i danas, sam se uvijek trudio da ostanem dosledan svojoj nekoj politici, kako lokalnoj, a danas i toj nacionalnoj. A sad, da li će to negde ljudi da prepoznaju, da li će naići na njihovo razumevanje i odobravanje, to ne zavisi od mene, ne zavisi od njih. Tako da se ne bih sad preterano bavio matematikama, što opet kažem, ne isključujem mogućnost razgovora sigurno, a dogovora sa nekim, to u ovom momentu nam je ideja da izađemo sami. A kakav je vaš stav po pitanju protesta? Ja sam to više puta ponavljao, baš sam ovdje kod vas u emisiji sa vašom koleginicom. Da li se promenio stav? A nema me promene stava. Znači, što se tiče protesta, najveći broj zahteva koji se tamo ponavlja i traži su stvari o kojima ja govorim već godinama. I ne mogu da ne podržim stvari o kojima govorim daleko ranije nego što su ljudi izašli na ulicu. To je prva stvar. Druga stvar, ne mogu da ne podržim svoje Beograđane jer nisu izašli tamo iz hira, iz besa, nego su izašli iz neke potrebe. E sada, zašto mene konkretno i lično tamo nema, i to sam dao objašnjenje. Prvo, naši i pristalice i simpatizeri i članovi stranke redovno šetuju, mi nismo ih zvali, nismo im branili, se pojavljaju na ulicama, naročito kada se to radi na civilizovan i normalan način. Ali zašto mene konkretno nema na njima? Pa baš zbog toga što ne mogu sebi da dozvolim da izađem na neki skup na kojem ne znam šta će biti isporučeno kao zahtev, šta će biti rečeno, šta će se tražiti u moje ime. A pošto se bavim politikom, da sam građanin, možda bi mogu. Znate kako šetate, pa sada, Bože moj, ne znači da to što neko govori, da iza svega morate stanete. Ali kada se to govori u ime naroda, a vi onda
kao neko ko se bavite politikom i ko ima javno mišljenje i mora da ga ima, se tamo pojavite, onda morate da budete spremni da stanete iza svega onoga što tamo izgovori, a tamo se svašta izgovara. Najveći broj stvari zaista se sa time slažem i na kraju krajeva, ja mislim, pošto imam priliku, evo, na primjer, ljudi koji tamo šetuju nemaju priliku da gostuju u medijima, ja imam priliku da do duše retko, ali imam priliku da se pojavim. Pošto sam ja o tome govorio i ranije, govorim i sada i o toj neravnopravnom zastupljenosti u medijima i o tom govoru mržnje, o agresiji, o lošem izbornom zakonu, o stvaranju neprijateljstava među nama zato što smo politički neistomišljenici, o korišćenje tabloida u obračunu sa političkim neistomišljenicima. To su sve stvari o kojima sam ja govorio i ranije. Recimo, na primjer, pročito sam ovaj dopis ili peticiju umetnika, ona je prilično koncizna, par rečenica ima. Na primjer, takvu stvar bih mogao da potpišem bez problema. To su stvari o kojima sam, kažem, govorio i ranije. Na primjer, ja sam u beogradskoj kampanji, kad sam dobio svojih par minuta na Beogradskoj hronici, gde nisam bio 5 godina, gde sam više puta ukazivao da bez obzira šta oni možda mislili o meni i o mom političkom radu ili o mom radu na Novom Beogradu, je baš nelogično da neko ko je na čelu najmnogoljudnije i najrazvijenije opštine u Srbiji, ne samo u Beogradu, da se 5 godina ne pojavi u emisiji koja se svakog dana bavi Beogradom. Ja sam, kada sam u toku kampanje, umjesto da pričam o kampanji kako su drugi radili, ja sam jednostavno imao potrebu tim ljudima tamo da kažem da to što oni rade, da to nije dobro. Znači, to mislim na RTS-u i Beogradskoj hronici. Tako da, jednostavno, što se tiče protesta, više puta sam ponavljao, ponovit ću i sada, da najveći broj stvari podržam. Ne mogu da stanem iza svega što se kaže i radi, ali opet potpuno sam siguran da i svi oni ljudi tamo koji šetaju nemaju onako unificirano jednako mišljenje, nego i oni su tu došli zato što se oko najvećih broja stvari slažu, ali ne zato što... Koji su to zahtevi koje bi možda vi tražili da... Nemojte sada, molim vas, ako me niste pažljivo slušali, ja sam sad sve ispričao. Ne, jesam. Pa eto, nemojte da ponavljam. Znači, rekao sam upravo, znači, neravnopravna zastupljenost u medijima, odnos na političkoj sceni... Stvaranje neprijateljstva među opozicijom. Stvaranje, ne među opozicijom. To ste vi sad rekli, ja to nisam rekao. Znači, stvaranje neprijatelja na političkoj sceni među neistomišljenicima. Dobro. A neistomišljenici su i vlasti opozicije. Ja mislim da zato što se danas ne slažemo u nekim stvarima, ne mislim samo unutar opozicije, nego na čitoj političkoj sceni ne treba jedni drugi da mrzimo, ne treba budemo neprijatelji. Mislim da su nas ta neprijateljstva kroz istoriju jako skupo koštala. Mi smo danas u situaciji kada imamo daleko veće probleme koji sutra mogu da nas otvore i koji su nam danas otvoreni nego mržnja među nama. A to opet sa druge strane ne znači da moramo a priori da prihvatamo svaku stvar koju neko drugi kaže. Vi imate danas situaciju gde aktualna vlast postavlja stvari da svako ko je kritiku ili ko kaže nešto što se njima ne dopada, da ga često proglašavaju izdajnikom ili neprijateljem Srbije, što je apsolutno pogrešno i što nikada ne mogu da prihvatim. Ali istovremeno imate i na druge strani opoziciju koja želi protiv toga da se bori, a onda, kogod nije sa njima na njihov način, oni su takođe izdajnici opozicije i neprijatelji opozicije. Pa u čemu onda razlika? Pa to je ista logika. E, ja to ne prihvatam ni sa jedne ni sa druge strane. Zaista mislim da svako ima pravo da se politički bori na način na koji veruje da je ispravan, da ne treba nikog drugog da ugrožava, da treba pred ljude da izlazimo sa konkretnim stvarima, da im dajemo naše mišljenje, da im dajemo mogućnost rešavanja nekih problema na naš način i da ih pustimo da oni sami odluče šta veruju da je za njih najbolje, da zbog toga ne mrzimo svoj narod, zato što za nas ne glasa. Ja ne glasa, verujte, ne mrzim ni jednog ni Beograđanina, ni Novog Beograđanina, niti sutra kad budem izašao, ako budem izašao na republički izbor, zašto nije za mene glasao. Pa dobro, nije glasao za mene jer je procenio da neko drugi može više da uradi za njega, njegovu porodicu i grad ili svoj narod. Čini mi se da smo svedoci jedne isključivosti na srpskoj političkoj sceni, isključivosti u kojem ako nije po mome, onda apsolutno ne valja, to je, ne znam više kako to da nazovemo, to su metode koje su, ne znam, primenjivane pre 70 godina, ne znam, staljinističke metode u kojima ako ne vidiš na moj način stvari, onda jednostavno si moj krvni neprijatelj. Mislim da mi to sebi ne smemo da dozvolimo i da tu strasti moraju se smire i sa jedne i sa druge strane. Da li ću ja platiti političku cenu baš zbog tog stava, ne znam, možda i hoću, ali jednostavno ne želim da se igram sa najnižim emocijama naroda. To su oni najniži porivi ljudski koji se najlakše isprovociraju, ali koji posle toga imate najveće kajanje. Vi danas čak i na političkoj sceni imate ljude koji se stide neke stvari koje su izgovarali samo par godina unazad, pa u kampanji, pa onda kažu pa to se izgovara u kampanji. Ja mislim da
da političar mora da jako vodi računa šta izgovara. I da nekad možda umetnik, pa i sportista sebi može dozvoli da kaže neke stvari. Sportista usled povećenog adrenalina, umetnik zbog umetnosti, jer i ona jeste apstraktna i široka, ali političar ima veliku odgovornost, jer se nalazi na takvom mestu. I mora da ima hladnu glavu i da pazi šta priča i u kampanji, i pre kampanji, i posle kampanji. Mislim da sam ja o tome poprilično vodio računa proteklih par godina i danas nemam problem da ponovim na isti način i stvari koje sam izgovarao kad su strasti bile daleko veće nego danas, kao što se i danas ponovo povećavaju. Sad, da li će to izaći i da li će narod to prepoznati i shvatiti da nam je to po meni jedini put, ne da se u svemu slažemo, jer ne možemo da se složimo u svemu, ali da pokušamo među sobom da razgovaramo i da, ako oko nečega ne možemo da se dogovorimo, ili ako nešto smatramo da je neprikladno ili da ne treba da uradimo, da to može se, znate, ne može da se izgovori bez histerije, bez dranja, bez vikanja, bez vređanja. Ja mogu danas vama ovde da kažem ne slažem se s vama i da ne histerišem, da vas ne vređam. Lepo se pozdravimo, ja odim na svoju stranu i na svoju stranu. Postavljamo mogućnost da možda sutra ponovo razgovaramo, pa možda se oko nečega dogovori. Zašto? Zato što baviti se politikom valjda znači da pokušate da uradite nešto za svoj grad, za svoju opštinu, za svoju državu, za svoj narod. Či suština je u konstrukciji. Ne možete se baviti politikom na način na koji ste vi tu da ostvarujete svoje lične ambicije ili da svoje lične frustracije, mržnju ili ljubav prema nekome na taj način ispoljavate. Jer, znate, veliko je pitanje da se ne bavimo i poslom, da li bi sa 80 ili 90% tih ljudi na političkoj sceni ja ikad komunicirao, sastajao se ili bilo šta. Či ako ste u tom poslu, morate da se ponašate odgovorno i da budete svesni. Dakle, vi želite da vodite jednu doslednu i odgovornu politiku, međutim, da li je moguće opstati u Srbiji? Ma možda nije, možda ste u pravu, ali jednostavno ukoliko u Srbiji nije moguće opstati na način na koji se ponašam ja već nekoliko godina, a danas polako i kako nam se organizacija širi, ja mislim i najveći broj naših članova ili onih ljudi koji nas predstavljaju, ništa mi nećemo opstati. Znači, i opet neću biti ljut na svoj narod, jer znate kako se kaže, svako je kovač svoje sudbine i svoje sreće, pa će tako i srpski narod da bude kovač svoje sudbine i sve ono odluke koje bude donosio danas, ćemo videti kako će se odraziti u budućnosti, ali ne želim da, ponavljam, zbog toga nekoga mrzim ili ne želim zbog toga da uvek mi je smetao stav kada izađe neko na javno ili kada predstavlja sebe, kaže, ili ovako, nikako drugačije. Jedina prava stvar za... Mislim da je to i suviše pretenciozno. Ja nemam pravo da kažem da je moje mišljenje jedino ispravno. Ja mogu da kažem da je to ono što ja verujem. Pustimo ljudima, nek sami donesu odluku. Jer ljudi nekad imaju različite motive zašto za nekog glasuju i zašto nekom u određenom periodu svog života daju poverenje. Tako da i tu ne bi bio previše isključiv, ali zbog svega toga sigurno neću menjati ni svoje stavove, ni svoj pristup, jer ja sam puno puta do sada znao da budem uvređen i ja sam čovjek od krvi i mesa kao i vi, pa i vama zasmeta sad ovde neko dođe i počne nas vređa. Ali sam uspeo da obuzdam nekako te svoje ljudske, prirodne nagone, baš zbog toga, zato što sam pokušavao da budem svestan odgovornosti i pozicije na kojoj se nalazim sutra, ako se ne budem bavio im poslom. Znate, postoje stvari koje, preko čega ne bi sigurno prešao u kafani nikoma. A u javnom poslu morate pređeti. Sad, nažalost, ja te ljude znam malo iz grada, iz kafane, nisu baš takvi u kafane, verujte. Želim da pitam da li se Srpski patriotski savez i dalje zalaže za novi izborni zakon? Apsolutno, pa to je jedna od osnovnih stvari. Jako mi je čudno što niko u opoziciji ne govori o tome. Mislimo da je tu glavni problem, jedan od glavnih problema srpskog društva. To je po meni loš izborni zakon i normalno da će sada mnogi reći da, ali donela ga je prošla vlast, tačno, donela ga je prošla vlast, to je bilo loše, nije ga donela Srpska napredna stranka, ali to ne abolira Srpska naprednu stranku, što ga je već 6 godina ga nije promenila. Pa promenite ga. Mislim da je loš izborni zakon u kojem ne postoji neposredan izbor, sad da krenemo od lokala, neposredan izbor predsjednika opštine i gradonačelnika, gde par ljudi, tu mislim pre svega na lidere stranaka, nose funkcionere na svim nivoima u državi, gde vi glasate danas za Dačića, Vučića, ne znam, Tadića, Đilasa, a dobijete na desetine, stotine nekih ljudi za koje nikad niste čuli. I mislim da to nije u interesu ni tih, ajde tako ih nazovemo, velikih partija ili kako god, zato što često čujemo, pa čuli smo često i od predsjednika Vučića kako kritikuje svoje članove da moraju da povedu računa kako se ponašaju funkcionere. Pa smo slušali ranije Tadića koji kaže da ne možete tako se ponašati u ime demokratske stranke i tako dalje. Ali onda jedni i drugi drže zakon
u kojem ne dozvoljavate u stvari da čovjek imenom i prezimenom izađe na te izbore, nego se sakriva upravo iza vaših imena i iza imena vaše stranke. Mislim da je to osnovna stvar promjene izbornog zakona, znači da mi na lokalu treba da imamo dve liste, treba da imamo jednu listu za neposredni izbor čovjeka gdje će stojati njegovo ime i prezime, iza toga nek stoji ime stranke, nije sporno. I druga lista za izbor parlamenta, pa imat ćemo slučajeva gdje će gradonačelnik biti iz jedne partije, a da će većinu imati druga stranka. Pa će onda morati da sarađuju, pa će jedni drugi da kontrolišu. Pa. A vi imate primjer u Zagrebu gdje je Milan Bandić 5 mandata, mislim, gradonačelnik. Od toga 4 mandata nije imao većinu u Skupštini grada Zagreba, ali bio gradonačelnik. Zato što je zakon tako napravljen da gradonačelnik ima svoje ovlašćenja ako je neposredno izabran. Sa druge strane, parlament ima svoje ovlašćenje i bez obzira da li su na istoj političkoj strani ili nisu, moraju zajedno sarađuju jer su im građani na taj način dali poverenje. Tako da mislim to je jedna od osnovnih stvari. Nakon toga također i promjena većinski i proporcionalni, i tu je pitanje nekog miksa koji možda je u Vojvodini do pre par godina bio možda najbolje rješenje, ali tu treba razgovarati. Ali sigurno, što se tiče lokalnih izbora, tu sam potpuno siguran da mora se promeni i da mora da ide neposredni izbor predsjednika opština, gradonačelnika i odbornika u skupštini opština, i mi se za to od starta zalažemo. Vidimo da o tome izgleda jedini mi govorimo. Da se to drugima ne isplati, ja ne znam. Govore i drugi. E, pa onda drago mi je ako je tako. Ko su članovi Srpskog patriotskog saveza? Ko su ljudi koji su u vašem savezu? Pa, znate šta, mi nismo, sad ako me pitate ko su ljudi koji su poznati široj javnosti, nema ih puno koji su poznati široj javnosti, jer mi smatramo da juriti za ljudima iz javnog života po svaku cenu, da to nema pretrano smisla. Ako neko od njih smatra da ima smisla da budu deo Srpskog patriotskog saveza, ako žele se baviti politikom ili žele da podrže neku oblast, jer mi ovdje imamo različite oblasti sporta, kulture, ekonomije u kojoj oni žele da participiraju, dobrodošli su. Ali jednostavno sam možda jedan od retkih koji čak i na beogradskim izborima, a mogao sam ja, imam ja svoja neka lična prijateljstva, dođem do nekih ljudi iz javnog života, nisam to želeo da radim. Zato što mislim da je to nekako nekorektno, nefer i da nema baš puno smisla. To su moji saradnici, ako pitate na ljude koji su najužem, da kažem, u rukovodstvu, ljudi koji su sa mnom već godinama unazad, koji sa mnom vode opštinu Novi Beograd. Tu su se priključili još neki ljudi, kod vas je baš bio u gostima prošle nedelje Radovan Tvrdišić, Vladan Glišić, oni su nekada bili osnivači Dveri pre 10 godina. Ima tu ljudi još koji prilaze, ali ne bih, ako me pitate sad na neka medijske imena u smislu glumaca, pevača i tako dalje, ne, nisam takvi, to takvi za sada nema. Kome se obraćaju? Kome se obraćaju Srpski patrioti? Srbima i srpskom narodu. Mm-hmm. Građanima ove zemlje. Tako je. Volim pre da koristim termin srpski narod. Mi stalno smo u građanima Srbije. To je terminologija koja se koristi. Pa onda kažu, ali kad kažeš srpski narod, ti me vređaš, ne znam, Mađare, Slovake. Kažem, mislim da ih ne vređam, zato što su to srpski Mađari. Srpski Slovaci, to su ljudi koji žive u Srbiji, koji imaju srpsko državljanstvo. Naravno, mađarskog porekla, što apsolutno poštujemo i ništa nije sporno, ali došli smo u situaciju da Amerikanac za sebe može kaže mi Amerikanci, Italijani mi Italijani, Hrvati mi Hrvati, a mi kad treba da koristimo taj termin, moramo kaže mi građani Srbije, da se neko ne uvredi. Nema razloga da se bilo ko vređa, mi poštujemo sve manjine u ovoj zemlji, poštujemo svačije pravo i versko i građansko, daleko od toga, ali mislimo da moramo malo počnemo da vodimo računa i o sebi i da nas ne bude sramota da kažemo da smo pripadnici srpskog naroda bez obzira koliko smo porekla. Ako imamo srpski pasoš, onda smo, znači, mi svi Srbi različitih porekla. Da li ćete kao opštinu Novi Beograd urediti Srbiju ukoliko budete došli jednog dana na vlast? Bojim se da će vjerojatno još dugo vremena proći kad ću dobiti poverenje na nivou Srbije kao što sam dobio na Novom Beogradu, ili vjerojatno nikada neću dobiti tu vrstu poverenja, što ne znači da ne treba da se borim i da ne treba da pokušavam da na način na koji smo organizovali opštinu posljednjih par godina, na način na koji smo u okviru naših nadležnosti i ingerencija, jer tu isto su značajno ograničene, ljudi ne znaju, nekada ne možete stvari durati, evo recimo danas često mi zameraju što se tiče čestoće na Novom Beogradu. Mi, nažalost, zakonsko pravo nemamo da otvorimo naše komunalno preduzeće, pa čak ni da ono ispraznimo one džubrijere koje se nalaze u gradu Beogradu, u 10 centralnih gradskih opština, gradska čistoća vodi računa o čistoći i vi kao gradska opština jednostavno prigradske mogu da imaju, gradske ne mogu. I to su stvari koje, eto, ja kad imam priliku objasnim, tako i ovo. Postoje stvari na Beogradu koje sam mogao da uradim, koje mogu, ima mnogo stvari koje bi također želeo da uradim, ali nemam priliku. Na kraju krajeva tako sam izašao na beogradske izbore u želji da dobijem veću priliku, ne samo za Novo Beograđane, nego i za ostale
građen u Beogradu, nisam uspio da dobijem značajniju podršku na nivou grada Beograda, to ne bilo toliko 90%, vidit ćemo šta budućnost nosi, ali sigurno da principe koje primenjujemo na Novom Beogradu u okviru naših nadležnosti, mislimo da mogu da se primene na nivou cele države i sad ajde malo da budemo i ozbiljni, poverenje koje imamo u Novom Beogradu, zaista je pitanje da li malo stranaka u našom višestranači uspevala dobije tu podršku koju sam ja tamo dobio preko 35%. Ali mislim da možemo damo, ukoliko nam se ukaže prilike i neko poverenje, dobijemo svoj doprinos u oblastima za koje bi možda dobili priliku da vodimo, a mislim da smo na Novom Beogradu ipak pokazali da neke stvari mogu i kod nas da deluju onako svetski i na način na koji često se pozivamo kad odemo u inostranstvo, pa kako su neke stvari uređene, sređene, pa čak i od te administracije gde uvek bilo, znate, ono, kad odete na šalter u Srbiji, to vam je, mislim da je na Novom Beogradu, eto, uspeli smo ako ništa drugo da promenimo neke stvari i... Koje ste sve stvari promenili? Pa sad kada bih krenuo da nabrajam, tu sam već popričao 6-7 godina. Mislim da smo uveli jednu značajnu disciplinu u komunikaciji sa građanima, da ljudi koji rade u ime države, to jest opštine, poštuju građane na jedan drugačiji način, da se trude da im izađu u susret maksimalno, a opet sa druge strane da ne ulazimo u neku anarhiju. Mislim da smo uspeli da priđemo ljudima na različitim nivoima, što kroz raznorazne besplatne programe, što kroz sređivanje parkova, ulica, onoga tamo gde smo mogli da uradimo, da se bavimo komunalnim problemima koliko nam mogućnosti dozvoljavaju i da nekako damo ljudima, mi smo eto kroz taj naš servisni centar koji je otvoren nekoliko, 5-6 godina unazad, dali im mogućnost da imaju nekako bližu komunikaciju sa svojom opštinom. Mislim da je to negde naš najveći kvalitet, ali kroz sve to, ono što je najvažnije, mislim da je to poštovanje svakog građana Novog Beograda i jedan fair, iskren odnos. Ja sam izašao na izbore 2016. na Novom Beogradu bez jednog izbornog obećanja, bukvalno bez jednog, zato što prvo mislim da su ljudi umorni od izbornih obećanja, imaju ih sa svih strana svakodnevno, ne izbornih, nego političkih obećanja, a drugo, postoje stvari koje vi, pored vaše dobre volje, ne možete sa sigurnošću da budete ubeđeni da ćete ih uraditi, jer ne zavise samo od vas. Tako da, recimo, u toj kampanji 2016. mi smo izašli samo sa stvarima koje smo uradili i sa nekim principom kojim želimo da se vodimo u budućnosti. Nekako su ljudi to prepoznali, nikoga nisam ubeđivao da treba da glasa za nas, kao što nisam ni na beogradskim izborima, kao što ni ovde neću ubeđivati. Evo, i danas sam ovde pričamo već ne znam koliko vremena, ni onog trenutka nisam rekao sam ja najbolje moguće jedino rešenje. Zaista mislim da ljudi treba da misle svojom glavom, da vode računa o sebi, svojoj porodici, o svom narodu, o svojoj gradu i da shodno svojim interesima tako nekom daju glas, a mislim na nama koji se bavimo politikom da treba da pokušamo da budemo dosledni i da ne menjamo naše ni političke stavove ni ciljeve u zavisnosti od raspoloženja, a posebno ne da širimo tu mržnju, netrpeljivost među nama. Kažem, mislim da nas je ona kroz deceniju unazad skupo koštala i da nekako, naročito kada se podgreva ta atmosfera, kada se približavaju bilo koji izbori ili kada se politička situacija podgreva, onda uvek svi nađe opravdanje kako eto, pa nismo mi to hteli kad prođe vreme pa se malo strasti ohladno. Pa ne, nismo hteli, ali znate u tom momentu, mislim da, još jednom ću ponoviti, mislim da je to jako važno, ljudi koji se bave politikom moraju budu svesni odgovornosti reči koji izgovore. Zašto? Zato što proći će izbori, proći će i ova vlast koja što je prošla, doći će neki novi ljudi sutra ili će se ovi stari promeniti, šta god. Ali ljudi moraju među sobom da nastave da žive. Kako će dvoje komšija kojima ste potpirivali sve vreme mržnju, koji žive vrata do vrata, različiti su u političko opredeljenje, sutra da uđu u lift, sutra jednom drugom da se jave, sutra njihova deca zajedno se igraju. Moramo o tome da vodimo računa i mislim da mi u Srpskom patriotskom savezu, a ja na Novom Beogradu sve ovo vreme, bez obzira s nekim se slagao ili ne, da sam se trudio da ne pređem tu jednu granicu pristojnosti i poštovanje tuđeg integriteta. A da li mislite da se u Srbiji vrlo lako zaboravljamo i afere, a o teškim rečima, ma to je bilo juče, to se i tekako prelazi. Mislim da da, ali ja tu zaista ne mogu ništa, osim da sam u prilici, kao što sam danas kod vas, da o tome govorim, a opet kažem, svako je kovač svoje sudbine i sreće, pa tako i srpski narod. A kako biste sada u ovom trenutku, pomenuli ste deceniju nazad, da li je već deceniju ista situacija na političkom nebu Srbije, a vi ste tu negde da ostanete mirni? Mislim da manje više jeste. I da li je to deo vaše taktike, da tako kažem?
taktike šta? Za eventualno izbore, da budete dosledni svojoj politici i da budete nenametljivi, da, ako ste da se već... Pa, to je deo mog načina funkcionisanja u politici. Ako ćete to nazvati taktiku, onda jeste taktika, ali je ne menjam. Ne menjam zato što verujem da svako drugo ponašanje nije deo mene. Ne osjećam se dobro i rekao sam stvari koje ne bih ljudima, verovatno, preko kojih ne bih prešao nekom u kafani ako bi uvredio mene, moju porodicu ili me ugrozio, ja preko toga moram da pređem dokle god se bavim mojim poslom, zato što time pokazujem odgovornost za javno izrečenu reč i odgovornost u ponašanju. Tako da ja se tu sigurno promeniti neću, kako da vam kažem, nema tu taktike ili ne. Ako način ponašanja nazivate taktiku, slažem se, možemo i tako to kažem. Da li je vaš način ponašanja takav da ste izjavili da vas u medijima nema zato što ne vređate nikoga pa niste zanimljivi? Pa evo, vi se bavite tim poslom i složit ćete se sa mnom da često puta mediji traže za nekom stalno senzacionalnošću i tako da. Pa imamo sad primjer ovoga, baš sam to malo pre stavio na društvenim mrežama, Miroljuba Petrovića, se tako zove, pod mač batu. Jeste. Samo do pre par meseci unazad, ja neću da ulazim to, ne znam da li čovjek prevarant ili nije, kako da vam kažem. Meni se nešto nikad nije bio simpatičan, to nije ni važno. Ali niste mogli da upalite televizor da njega ne nađete na nekoj televiziji. U medijima bio svakodnevno, do par meseci unazad. E sada je za sve on postao prevarant i sad dolazimo do toga da ne znam da li je varao ljude, nije varao, pričao im raznorazne priče. Se stavlja neko prst na čelo kako je taj čovjek došao u situaciju da bude toliko uticajan, da toliko ljudi zna za njega. Zašto? Pa zato što je to bilo zanimljivo, on je tako tu pričao neke stvari koje su upravo to tamo malo vređao, napadao, pričao stvari koje baš puno nemaju smisla, to se gledalo, ali o posledicama niko nije razmišljao. Sad kad smo došli do toga, se javljaju ljudi koji su mu poverovali iz naivnosti svoje, pa je to sad završilo čak negdje tamo i smrtni slučaj, gde ne mislim da je on direktno kriv, nemojte da optužujem nekoga jer i to je isto jako relativna stvar, ali gde je očigledno imao značajan uticaj na određenu ljudi. E, sada je on najgori na svetu. Pa kao što prvo ni tad nije bio najbolji, daleko od najbolji, mislim da ni sad nije najgori, samo što mediji moraju malo da povedu računa kako i kome daju prostor. Isto vam i sa politikom. Često puta sam bio svedok da daju prostor nekome, taj neko se onako poprilično izlupeta, izvređa svašta, kaže, e, onda sutradan kažu, evo, vidite, govor mržnje, pa govor mržnje kod vas u medijima, vi ste ga pustili, pošto tog čovjeka ako pustite da govori na svojoj terasi ili ulazu, onda nema govora mržnje. E, ali kada neko govori na način na koji ja govorim, onda to nije toliko interesantno, e, onda mene ostave na terasi i u mom ulazu da pričam. Da li vešala na protestima spadaju u govor mržnje, kako vidite tu situaciju? Pa to je jedna stavista neprikladna i stvar za koju nema potrebe. A opet s druge strane mislim da je dat prevelika neka, mislim, vešala mogu da budu i simbolička stvar. Nikad ne bih da idem neki protest, niti nosio vešala, niti bilo kome pretio na taj način, zato što opet ponavljam, mislim da je nama agresija i među nama i tog ponašanja koje nas je koštalo decenijem unazad izuzetno, možda čak i vekovima je skupo koštalo i mislim za to nema prostora. Ali sad opet pravimo tih vešala, mislim, stvarno. Ali za svaku sad informaciju, evo i konkretno i za ovu, imamo dve strane priče. To je da u nekim medijima se navodi da su to pripadnici Dveri uradile, a sa druge strane na društvenim mrežama juče smo mogli da vidimo da su to članovi SNS. Znate šta, to vam je isto kao i u pitanju zločina. Zločin je zločin kako god ga je činio. Zločinci su zločinci, nema veze kome pripadaju. Isto tako, ta vešala nisu trebala tamo da se pojave, tačka. Treba završiti tu s tom priču, znači. Bez obzira kojih je nosio. Nisu smjela se pojave, ne znam kojih je nosio. Nema potrebe za vešalima, nema potrebe za pretnjom. Znači, zna se kako se postoje mirni protest i postoji revolucija. Ako je revolucija, nema potrebe za vešalima, da još u revoluciju sa svima ništa to nosi. Ja mislim da Srbija nema prostora za nove revolucije. Ja mislim da nema. Sad, kako da vam kažem, šta misli narod, ja na to ne mogu da utičem. Ako idete u revoluciju, onda idete u revoluciju. Ne idete, šetate, nosite vešala i pravite prosto jednu situaciju. S druge strane, ako mirno protestujete, protestujete mirno i, kažem, ta vešala nisu trebala da se pojavi, ja bih tu stavio tačku. Da li je počela kampanja s obzirom na to da je Srpska napredna stranka, ne znam da li ste videli, snimila spot sa liderima opozicije? Šta mislite tamo? Taj spot, šta znam, ja sam bio u tom, ja sam u nekom sličnom spotu bio ja pre 7-8 meseci. Pa su onda stavili onako s malim telom i velikim glavom pored Đilasa. Pa sam rekao, barem da su je malo lepše predstavili.
Ali dobro, ne, mislim, ne sviđa mi se ni taj spot u kojem sam ja tada bio, ne sviđa mi se novi spot, mislim da je to onako malo bez veze, ali dobro, čuo sam da je to nekom i smešno, pa tome kome je smešno nek se smeje. A što se tiče kampanje, pa ja mislim da ozbiljna političar je stalno u kampanji, ali na koji način? Tako što sve ono što govori, radi i kako se ponaša je nešto na osnovu čega ljudi treba da donose sud o njemu. Tako da ja tu ne bih razdvajao stvari, s tim što smatram da ono što je dozvoljeno po nekim u kampanji, a po meni nije dozvoljeno. Znači, u kampanji ili van kampanja nije dozvoljeno, ja ne bih dozvolio da se vređaju ljudi, da se omalovažavaju i da se iznose laži. E sad, pošto se to kod nas radi i van kampanje, za vreme kampanje, onda tu ne bih puno razdvajao. A sad, da li će biti vanrednih izbora, da li to ima veze s tim spotom, nemam pojma, znam o tome koliko i vi, pa niti mogu na to da utičem, pa se onda time puno ni ne bavim. Hajde da uključimo gledalca na vezi. Dobro jutro, izvolite, ko nam se javlja? Halo. Izvolite u programu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama u studiju. Hvala. I vašem uvaženom gostu. Zovem iz okoline Ribarske Banje. Gledam svaki dan obavezno od 10 do 12 u jutarnjika. Ali ovako divno pametno stvorenje niste imali. Ovakve ljude treba stvarno, ja ne mogu, ne mogu stvarno da se nadivim ovakvim rečima. Čemu ova mržnja, čemu se ovo sad je digla hajka? Ovo je nešto, imam 70 godina. Politikom se nikad nisam bavila, ali gledam, pratim, penzionerka sam. Ja mislim da je ovo užas, šta se događa sa strane opozicije. Ja gledam isključivo vašu televiziju, N1, a i vlast. I oni vam prave društvo opozicije. Jasno, mnogo vam hvala što ste pozvali. Hvala. I samo da vas pohvalim, da vas i vašeg gosta, takvi nam ljudi trebaju, takvi te Srbija ode. Hvala najlepše. Evo, čuli smo što gospođa kaže, pretpostavljam da imate mnogo... Pretpostavljate sam namestio ovaj poziv. Ne, nisam to rekla, nisam ni pomislila. Samo sam želela da kažem da pretpostavljam da imate mnogo ovakvih glasača i na Novom Beogradu. Svi ljudi zadovoljni. Vi, uprkos malom budžetu, opština Stari Grad i opština Novi Beograd ima izuzetno mali budžet. Pretpostavljam da je teško. Ali nije stvar što imamo mali budžet, nego je stvar što je stvarno ove godine se desilo na baš onako... Sam bio iznenađen, nisam baš to toliko očekivao, jer znao sam proteklih godina, pošto nismo na istom nivou, to je vlasti Novom Beogradu ne participira Srpska napredna stranka, i onda sam, ajde, tu negde nisam to podržavao, ali sam negde razumeo što nam baš ne izlaze u susret, pa neće nam urade ovo, pa neće ono, ali da poveću budžet za 30% gradskim opštinama, što je za svaku pohvalu, mi smo to pohvalili na gradskoj skupštini, jer to jeste jedan iskorak, 30% dati više gradskim opštinama nego ranije je ozbiljan iskorak, ali onda ima ono ali u okviru tih 30% da Novom Beogradu, a desilo se to isto i Starom Gradu, ne povećate ništa, to date 0,1% povećanja, a nameti su porasli daleko više, to je stvarno jedna bruka i sramota. Ja sam im rekao, nemojte ovo da radite, zato što sutra će se stvari promeniti i doći će neki drugi koji će to isto vama raditi, ali ne rade vama, rade građanima, opština na čijem će čelu biti neki možda predstavnik Srpske napredne stranke. Tako da mislim da 300.000 Novo Beograđana nije krivo zato što vi imate simpatije ili antipatije prema meni, jer sutra se stvari menjuju, mi smo na mestima na kojima se nalazimo zahvaljujući glasovima građanima, moramo među sobom da sarađujemo, da razgovaramo, i ja sam više puta pozivao i sad ću opozovem ponovno gradonačelnika, kako sam znam da mi se neće sigurno javiti, jer on, čovjek, ima svoje probleme i pitanje koliko se i pita za stvari tamo, ali baš nije logično da najmnogoljudnija beogradska opština, da nemam komunikaciju praktično sa gradonačelnikom, sa organima grada Beograda. To je naša obaveza. Nije važno šta mislimo jedno i drugima. I vrata moja, kogod da bude na vlasti, ja sam to u sred kampanje izborne rekao, znači kogod da pobedi na beogradskim izborima, ako to ne budem bio ja, bio to Đilas, Radojičić, Miloš Jovanović, kogod, vrata će mu biti otvorena opština Novi Beograd. To je moja obaveza prema Novog Beograđana. Ja nemam pravo da svoje lične simpatije ili antipatije u ovom poslu rešavam te probleme na račun ljudi koji su mi dali glas. Tako da, taj budžet, eto, oni su imali neka objašnjenja kako oni će raditi na Novom Beogradu, gradska građevinska, pa gradit će gradska građevinska i u drugim opštinama, pa to nema veze. Na kraju krajeva,
mi smo dobili poverenje, ukinite onda izbore u gradskim opštinama. Nemojmo da glasamo za predsjednike opština, nego nek se postavi ko pobedi na gradskim izborima, postavite vi. I to je poštenije, to po meni nije ispravno, ali je poštenije. Jer ako mi izlazimo na izbore, dolazimo u situaciju da ova posljednja zavisna preraspodela budžeta je bila sramna i ja se nadam da će se i na tom planu nešto promeniti, će i ti ljudi koji danas vode grad shvatiti da jednostavno moraju malo da sklone lične antipatije u stranu zato što i novobeograđani su beograđani. Nisu oni sa Novog Zelanda. Dakle, mislite da ste diskriminisani zbog politike koju vodite? Pa ne znam da li zbog politike koju vodim, ali mislim da smo, ne mislim, nego znam, činjenice pokazuju da smo diskriminisani zato što nismo deo vladajuće koalicije i normalno kada njih pitate, oni kažu da to nema veze, ali nisu me baš ubedili. Kažete da niste u kontaktu sa gradonačelnikom, da ćete ga zvati, a da li ste... Neću ga zvati, morate malo pažljivo da me slušate. Rekao sam da sam mu se obratio pre godinu dana i da i sada otvoreno ga pozivam, a nema šta više ga zovem. Jednom sam ga zvao, dovoljno je. Lično sam ga jednom okrenuo. Ja sam razumela, malo pre ste rekli, zvaću ga ja sad posle emisije. Ne, nisam. Nije ni važno. Ali u svakom slučaju, rekao sam da je i sad stoji otvoren poziv, zato što je to naša obaveza i mislim da on kao gradonačelnik i ja kao predsednik opštine. A sa drugim gradskim institucijama, kakva je saradnja? Pa nije baš dobra i ja se nadam da će se popraviti, jer ponavljam, to je naša obaveza dok god se nalazimo na ovim mestima i ja nemam pravo da gde god novobeograđani mogu da imaju bilo koju vrstu benefita, da sa tim institucijama ne razgovaram. Grad Beograd i po statutu i po zakonu i po svemu drži apsolutnu kontrolu praktično na svim stvarima u gradu Beogradu i mi skoro ni jednu stvar samostalno ne možemo da uradimo bez saradnje s gradom manje ili više. Tako da, ja se nadam da će se to popraviti, ali to ne zavisi od mene, zavisi od njih pre sve. Pomenuli ste problem čišćenja na opštini, pretpostavljam da imate i mnoge druge probleme. Pa ima, recimo. Konkretno ta čistoća je problem već par godina, zaista. I mislim da koji je razlog da je grad po meni značajno prljaviji danas nego pre par godina unazad, ja ne znam, jer nemam uvid u poslovanje i tamo gradske čistoće. Ali na Novom Beogradu zaista primećujem da imamo problem sa čistoćom. I ja sam čak predlagao pre Srpske napredne stranke, kada je bilo vlast Demokratske stranke, da se promeni tu zakon, da se da mogućnost gradskim opštinama da otvorimo neka naša komunalna preduzeća, da možemo i mi nešto da uradimo. To tad nije naišlo na razumevanje, nema ni sad razumevanja, a opet s druge strane gradska čistoća, očigledno da li ne povećavaju budžet, ne znam što se tu dešava, ali mislim da složit će sa mnom ne samo novobeograđani, nego i svi beograđani da imamo problem sa čišćenjem grada već godinom osam. Jeste, složila bih se sa vama. Svakako, kažem da ima dosta nekih akcija koje organizujete na opštini Novi Beograd, uprkos problemima, opet uspešno radite. Mi se trudimo da stvari koje smo započeli nekoliko godina unazad ipak negde održavamo, bez obzira što nam nije lako. I evo sad su krenuli novi naši programi, besplatni. Spremili smo jednu stvar koja je nova, to je klub penzionera treće doba koji će se nalaziti na sportskom centru 11. april. Mislimo da takav klub ne postoji u državi nigde i mi smo uputili već obaveštenje našim svim penzionerima. Evo ja sad javno i evo preko vašeg medija da dođu u servisni centar opštine Novi Beograd, dobiju informaciju, on kreće od 20. februara gore da radi. Mislim će biti puno dobrih i lepih stvari. Nastavljamo sa svim našim aktivnostima, spremamo za dan opštine, ali to mogu sad da kažem ako malo ekskluzivno, da ćemo za dan opštine, pošto često oko dana 11. aprila, to su dane opštine, pa spremamo neke manifestacije, da ćemo ove godine održati našu paradu ponosa, baš tako će se zove, da ćemo pozvati sve novobeograđane, a i beograđane da dođu, da šetaju s nama i da pokažu na šta su ponosni, šta god to bilo, na svoju decu, ženu, prijatelje, svoje drugare u školi, sa treninga, znači da pokažemo ono na šta smo ponosni, tako da će se to zvati novobeogradska, to je naša parada ponosa. Zato što različiti ljudi su ponosni na različite stvari. Mislim da je ponos jedna prelepa reč i mi želimo da pokažemo na šta su i novobeograđani i beograđani ponosni. Želim da nam kažete šta je to što biste možda želili da uradite na opštini Novi Beograd, ali da nažalost ne možete. Niste u mogućnosti. Pa mnogo stvari, mislim, ali pre svega nismo u mogućnosti zakonski. I mi tu, ja sam pre par godina kada sam bio deo nekog tela za izmenu zakona, to je statuta, i on se sad menja, donosi se zakon o glavnom gradu, ali mislim da su ponovo prigradske opštine dobili dosta stvari da budu autonomni, što podržavam, jer zaista problemi prigradske i centralne gradske opštine su različiti, ali mislim da gradske opštine ponovo ostaju
poprilično u situaciju koja zavise od grada Beograda i ukoliko se ne daju veće nadležnosti gradskim opštinama, malo će se neke stvari povećati, jer suštinski ne, mislim da nema puno smisla izlaziti na izbore u gradskim opštinama, jer vi jednostavno dovodite ljudi u zabludu, oni glasaju za vas, a vi onda ne možete da im isporučite ono što oni od vas očekuju. Tako da, to je sad večna tema, da li ovakav sistem ima smisla. Tako da ja sada pričam šta bi ja sve volio da uradim, a onda za svaku stvar od tih koje bih ja spomenuo, negde u jednom momentu morate da konsultuje grad Beograda, a onda opet ako imate različite partije na vlasti u gradu i opštine, da tu uvijek dolazi do problema. A sad, da li će se to u budućnosti promeniti, trebam da se nadam i da težimo, ali činjenice, moram da budem i tu iskren i fair, da Novi Beograd ne zbog mene je takav kakav jeste, on jeste najrazvijenija beogradska opština, srpska opština, na njoj se nalaze najjače kompanije u našoj zemlji i on bi ovakav bio manje više i da nisam ja na njegovom čelu. Sigurno sam dao neki svoj doprinos, ali Novi Beograd je urbanistički najuređeniji, Novi Beograd je zaista jedan, ima sve karakteristike jednog svetskog grada i kažem, Novi Beograd će se razvijati i ići svojim putem sa Aleksandrom Šapićem ili bez njega i ne fer bi bilo da ja kažem kako sam ja zaslužan za mnoge stvari. Sigurno sam dao neki svoj mali doprinos, ali Novi Beograd je sigurno opština i mogu da kažem da je tako i grad koji ima najveću perspektivu u Srbiji, tu nema dileme. Želim da vas pitam, da li ste otvoreni, odnosno rekli ste da ste otvoreni za građane Novog Beograda i da ideja sigurno i dalje ima? Ima ideja, znate, mi se tu onako, postoji ta jedna stvar koja je onako u priči populistička i demagoška, gde dođu političari i kažu, evo mi razgovaramo s građanima i onda oni nama predlažu i oni potpisuju i oni... Građani nemaju vremena baš pretjerano da se bave, zato što imaju svoje probleme, imaju svoj posao, imaju svoju porodicu. Rekao, evo, oni vama dao glas da vi u njegovo ime, jer je to vaš posao, nađete najbolje rešenje. Vi s njim treba da razgovarate, vidite koji su to njegovi problemi, a ideju vi treba da osmislite i da mu je prezentate. Tako da se mi trudimo da mi izlazimo sa idejama u zavisnosti od toga šta čujemo da su prioritetni problemi, pošto ne možete sve da rešite, onda idete sistemom prioriteta. Tako da mi, na primjer, nikad ne bismo pravili peticije u kojima građani sami treba da kažu šta je ono što treba se uradi. Građani treba da kažu gde je problem, a mi treba da nađemo način kako to da uradimo. I da li je upravo to ključ uspeha pa ste toliko dugo na čelu opštine Novi Beograd? Pa ne znam. Verovatno je i to jedan od razloga. Jedan od razloga. Svakako moram da vas pitam, vi ste bivši sportista, kako vidite ovu situaciju sa glumcem Sergej Trifunovićem, odnosno sada je on lider Pokreta slobodnih građana gde se slikao sa čelnicima Partizana, pa je onda Partizan izdao saopštenje u kojima smatra da je došlo do politizacije te fotografije. Pa nisam baš shvatio najbolje suštinu tog ni saopštenja, ni mislim, onaj ko najveza Partizan kad se sretne sa nekim igračem Partizana se slika, ja se slikam nekad sa nekim zvezdašima, tako da ne vidim šta je tu. Nisam baš najbolje shvatio šta je pisac hteo da kaže. Da li mislite da je tu isto došlo do nekih baba i žaba ili podmetanja mržnje, kao što ste rekli malo pre? Ne znam, da li je mržnja, ne znam, ali mislim da smo se onako malo tu već izgubili i pustimo. Znači, svako ima pravo navija za klub koji želi se slika s kim hoće i tu stavimo, završimo tu priču. Tako je uvek bilo i nema razloga da to bilo šta mi je. Da li čitate novine svakoga dana? Moram, to mi je deo mog posla. I šta kažete, šta je ono na čemu se najviše zadržite? Pa, najviše se držim na tim političkim stvarima i društvenim problemima. Nažalost, više ne čitam novine kao nekad kad sam bio mlađi od pozadi, od sporta. Kretao sam sa sportom i njemu sam se zadržavao. I nisam išao dalje. Danas kroz sport samo proletim, a volio bi da možda malo da mogu sebi da dozvolim da više vremena posvetim sportskim informacijama. Svakako, juče ste, kao što sam i rekla, bili vi u izdanju Blica. Pričalo se o tome, o eventualnoj saradnji sa DSS-om. Vi ste to ovde sada demantovali takođe. Šta biste izdvojili od današnjih naslova? Šta je po vama hit simpatizera i Zvera privedeni zbog vešala na protestu? Ne znam čime treba da se sada neko ko kupi novine, zbog čega treba da ih kupi? Da li zbog toga što, ne znam, u Blicu piše da se jedna porodica iz Užica, tri brata,
odriču užine da bi kupili mleko i gde se sakuplja novac takođe SMS-om za njih. Nemojte se navetiti, nisam da stoći šta ste me tačno pitali sad. Hoću da vas pitam, šta bi vas privuklo da sada ne morate da čitate sve novine? Koje biste novine na osnovu naslova? Da li bi vas privukla... Pa ne znam, sad novine su se, poprilično su sve dnevne novine tabloide izjavama. I meni to onako dosta smeta, iako kažu da je to normalno. Mislim da novina, pored toga što sigurno treba da ispuni taj deo, mora bude prodavana da bi mogli da finansijski da se izdržava, mora da vodi računa i koju vrstu informacije plasira, i to sam se upravo u jednom momentu emisije smo o tome govorili, zato što moraju da budu svesni oni odgovornosti koje imaju na društvu. Svaki medij takođe je kreator atmosfere u društvu. Tako da ima sad tu različitih novina, nekada mi se više dopadaju jedne, nekada druge. Ja nekako nisam pristalica tih bombastičnih stvari, naročito tih naslova. Puno puta mi se desilo da pročitam naslov, onda uđem u tekst, ne mogu nađem nigde to što je bilo u naslovu. A sad što se tiče tih problema, te porodice i tako dalje, pa dobro, to su stvari koje će uvek okupirati pažnju novine. Mislim da nije loše da se o tome govori, zato što često ljudi, tada kad dobiju informaciju, onda tim ljudima i pomogu. Hvala vam mnogo na gostovanju u današnjoj emisiji. Poštovani gledalci, ja samo želim da vas podsjetim da će večeras od 22 sata u novoj emisiji Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem biti specijalni gost oko koga se u poslednje vreme podigla medijska bura i koji se nije pojavljivao u medijima poslednjih nekoliko nedelja. Svakako je njegova priča aktualna. Kao što sam rekla, Televizija Naša večeras od 22 sata. Ostanite uz nas i vidimo se sutra u 10 sati u emisiji Uz jutarnju kafu.